tako ste? Mi smo bili činili za jednom do vas. Može, ne sećaš se. Ne sećaš se. Kako ste? Ajde, Kristina, izvolite. Ćao. Kako ste? Šta radite? Gde ste, deco? Dobro. Kako je? Sanka to li se? Ladno, ladno. A dobro, ima i ženu. Jel idete u školu? Da. Gde? Da što radite? A što niste u školu? Pa, u drugu. Super. I redovno li idete u školu? Da. Sad da otvorite da vidite, imate jedan paket ovaj, hrane i jedan paket. To je za ručkanje. A slobodno izvadite, što se stidite? Sve je to za vas, hajde. Za vas. Ulje, imate tu neke paštetice, mesne narezke za prvu, da kažem, pomoć. A vidit ćemo šta vam još fali, pa da vidimo i oko paketića nešto i tako. I šta vam još tu fali, vidim puno fali. Nešto za odeću, za... Odeću, nije problem, nego ja razmišljam nešto drugo, da vidimo ako imamo nešto oko Ćebića, Jorgana. Hladno li vam je ovdje? Ne. Pa, hladno je baš kad ne ružimo, ti neće da se ložimo. Mi drva nemamo stvarno, ali to što imamo, rado ćemo da dođemo još jedan put, dva put ili koliko god bude trebalo. Struja nema, ovo propalo sve. Pa jeste. Ma dobro, dobro imaju da lože. Ulice, loke. Pa sad nešto imaju. Hmm? Ili da vam donesemo i to? Donesti mi to i paketiće. Pa neki kad prva, druga smena menjaju se, ja sam ipak uči to da dočekam, da ispratim. Pa dobro, ali škola ime pomoći. Gira, ti si Samant. A ti, Đavole? Lazar. Kako? Lazar. Lazar. A ona? Anastasija. Anastasija, bravo. A ti? Ja, kako? Melanija. Nešto najosnovnije za higijenu da imate. Da vidimo. Pa ćemo videti sad tu oko nove godine. Malo slačkiše da donesemo i stavimo. Ajde, oni su skromni, neće, s obzirom da smo mi već postali prijatelji. Možete samo ovdje da se potpišete. A što, nije mnogo toplo? Ložite ili? Pa ložimo. Ćao. Dobro, ajde, vidimo se. Ćao. Živjeli.